tik uz rumunsku granicu. Selo u Banatu. Radojevo. Vekovima obavijeno velom misterije. Da li je Miloš, koji je tu umro pre 300 godina, bio vampir? Niko ne veruje, a ipak svi zaziru. Mi svi to pričamo drugima i našim pokolenju i neko će na njihovim pokolenju pričati da je to bilo, ali ja verujem da nije i verujem da uopšte to nije, ali dolazimo u toj situaciji da mislimo. Ne mogu da garantujem da verujem i da ne verujem. Ovi stari su pričali, možda su stari vidi ranije. Šta je tu istina? Ja lično ne verujem, ali možda, možda ima neko koji veruje da je to stvarno bilo tako. Priča počinje 30. godina 18. veka, nakon smrti Miloša, žitelja tadašnje Peterde. Sugrađani su sreteli nekoga ko podseća na pokojnika, a niz nerazjašnjenih smrtnih slučajeva potresao je selo za samo godinu dana. Pripovest o povampirenom Banaćaninu stigla je do Beča, odakle 1732. godine stiže vojni lekar Jožef Faredi Tamarski sa zadatkom da ispita slučaj i umiri seljane. Forenzičari onog doba naišli su na neobične prizore tokom ekshumacije. Kad su Miloša grob otkopali, kad su podigli drvenu ploču, Faredi Tamarski, znači major saniteta, lekar, doktor, u izveštaju piše da je bio u netaknutom stanju 15 mjeseci posle sahrane. U netaknutom stanju da mu se iz usta slivao tanak mlaz krvi, da je bila krvava ploča drvena. Poslednji leš, 11. leš koji su otkopali, bila je upitnih žena, bila je isto tako u netaknutom stanju. Međutim, udovi su je bili vrlo pokretljivi, kao u žive osobe. I to je za doktora je bilo dovoljno da i on sam posumnjao da to nešto nije u redu. Pa pošto nije mogao da objasni ni on neke čudo medicine onog doba, on je isto tako pristao da oni budu probudeni koci i prerojeni kreću. Ali i skoro tri veka posle, neki su imali neobjašnjive susrete. Mi smo dolazili s prela. Kad smo stigli ovde na ćošak, na raskrsnicu, crkva izbijala, tačno 12 sati. Oni, moji ti dva druga, videli su u ćošak, u kuću, čoveka. I oni, ajde da vidu ko je čovek, nije bilo svetla, nije bilo ništa, noć. Oni da vidu ko je taj čovek, kad su tišli da uvatu tog čoveka, uvatili ga za ruku, nema ništa. Tela, nema ništa, prazan rukav. Ne mogu da verujem. Ne mogu da verujem zato što ja... Ono što sam vidio, ja verujem. A što nisam vidio, ne verujem i Bog. Da li je priča o vampiru Milošu prešla Karpate i zaustavila se u Transilvaniji kao legenda o grofu Drakuli? Možemo li verovati na reč savremenim istraživačima i njihovim dokazima po ovom pitanju? I je li postojanje vampira činjenica ili plod vekovne mašte Banaćana? Istina je tamo negde.